Nikad nisam vidjela takvo malo pakovanje. Je li to proba? Ovim se sigurno neću najesti. Tako je. Pojeo bih to za sekundu. Niko ne sumnja u tebe. Ali ja znam kako da učinim svoju porciju malo većom. Treba uzeti hrskave štapiće. Odlična kombinacija. Šteta što će se brzo završiti, ali pokušat ću da uživam u svakom trenutku. Odlična ideja, Lili. Hvala, Monika. Znala sam da će ti se dopasti. Pa, to je to. Onda idemo dalje. Quentin je u pravu, stigao je moj red. Kakva velika tegla, oduševljena sam. O, divno. Bogati čokoladni ukus, baš kao što volim. O ne, zaglavila mi se ruka. Ups, kakva šteta, jadnica. Prestanite da se smete. Bolje pomozite mi da se oslobodim. Jesam li uspjela? Ups, nadam se da ova tegla neće nikoga ubiti. Dobro je što mi je na ruci ostalo još malo